Dobar dan i dobrodošli. Puno vas je tražilo da pravimo posna predjela i neke naše predloge i bilo mi je izuzetno zanimljivo što ste tražili baš predjela, ne glavna jela i ne toliko deserte i deserte, ali mnogo manje. Danas ćemo vam pokazati dva predjela koja mi jako volimo i koja i kad ne postimo su vrlo česta kod nas. Prvo je baš čisto predjelo i to je od lisnatog testa. Kupite posno lisnato testo. Ima i onih koja nisu posna, ima i onih koja su posna ili sami napravite. Imate kod nas onaj video kako se pravi lisnato testo, pa samo umjesto putera stavite margarin. A sastav unutra su pečurke i razni ovi orašasti plodovi. Tako da to su onako kao, ne mogu kažem kiflice, ali recimo tako nešto. I to je baš predjelo. A drugo je karfiol u raznim sosevima koji je dosta jako prilog uz glavno jelo. Znači može uz neku ribu ili nešto. Ili ako baš postite bez ribe ili ako ste vegan, on može uz one soseve za umakanje. Tako da ćemo i to napraviti danas. Pa da počnemo. Ja sam luk isekla, znači treba nam luk i ruzmarin i oni prvi idu na dinstanje. Dok se luk malo dinsta, ja ću završiti seckanje pečurki. Treba dve vrste pečurki, znači ovo bi trebalo da budu tamni šampinjoni, jer oni su onako suva i lepa, dosta neutralna pečurka, ali pošto ja nisam našla tamne šampinjone, kupila sam ove carske bukovače, koje su isto izuzetno dobra i kvalitetna pečurka. Darko tvrdi da su čak i kvalitetniji od šampinjona, pa ćemo sad to isproveravati, ali može i neke druge pečurke. A ovde stoje potopljeni u vrućoj vodi vrganji, pa ćemo njih samo procediti i na kraju i njih dodati. Ajmo da krenemo da se luk dinsta. Luk ću dinstati na malo maslinovog ulja i ruzmarin odmah, pošto je on začin koji ima tvrd list, pa treba odmah da se dinsta zajedno. Tako, to ćemo sad ostaviti. Idemo ovde da seckamo dalje pečurke. Dok sve ovo radimo, i Tijana i ja ćemo da usput pijuckamo topao čaj, jer je preko sutra 15. decembra Međunarodni dan čaja. Pa sam ja napravila zeleni čaj aromatizovan sa ovim zimskim začinima. Prvo sam skuvala u vodi cimet, karanfilić, zvezdasti anis i kardamom. I onda sam tom vodom prelila zeleni čaj, tako smo dobila jedan onako vrlo aromatičan i lep zimsko-jesenji napitak. Malo je gorak, ali ja volim tu gorku notu zelenog čaja. Ali miriše, i kuća miriše kao i uvek kad se začini kuvaju. Kuća predivno miriše na cimet, na karanfilić, na kardamom, na sve začine ovog sveta. Pošto pravimo posne stvari koje su u principu dosta blagog ukusa, onda ono što koristimo je bogatstvo začina. Začini nisu tu samo da daju aromu i da zamirišu. Oni su svi izuzetno, izuzetno zdravi. Svaka začinska biljka, u stvari većina začinskih biljaka, ajde možda nije baš svaka, je i lekovita biljka. I svaka je dobra za nešto i pomaže vam u nečem. Tako da nemojte izbjegavati začine, nego ih koristite. Svi su dobri, dobri, dobri. Kad ovo stavim da se dinsta, onda ću da ovu mešavinu orašastih plodova u multipraktiku sameljem na sitno. Možete koristiti bilo koje orašaste plodove. Ja sam ovde sada imala orahe i bademe i ovaj indijski orah koji volimo onako da grickamo
I onda sam kupila još i brazilski orah. E, onda mi je moje dete reklo da je brazilski orah najkaloričniji, pa sam njega malo smanjila. Inače su jednake količine trebale da budu svega, pa sam njega malo smanjila, a malo pojačala ova tri ostala. Možete i bilo koje druge, znači ako nemate ili vam se ne kupuje brazilski, indijski orah, možete staviti i seme bundeve, može samo orah ili samo badem. Ove godine badem skoro duplo jeftinije od orasa, tako da bolje badem. Mogu i semenke bundeve, semenke suncokreta, za one srećne, mogu i pistaći i sve, znači sve to što je orašasto i što će onako malo da povuče na taj orašasti ukus ove zemljane note pečuraka. E, da procedim. I vrganje. Njih sam malo usitnila, pošto moja draga Vesna, od koje ja ova naručujem i kupujem vrganje, je poslala neke fantastične, ono, lepe, krupne i sve. Vrganje su sa Stare planine. Vesnu možete naći na Instagramu, Gljive i bilje, i ima fantastične stvari. Tako da ja uvek od njih, to je na staroplaninskom suncu sušeno. Pa sam sigurna da je dobro. Luk mi se karamelizuo. Kako je, koje se malo stvari? Ti ručak ne zagori. Dobro je, nije zagoreo, samo se karamelizovao malo jače nego što bih volela. Ali to je samo znak da treba da dodam pečurke. Dok ja hvalim moju Vesnu. Ne, ti treba da zboriš. Neka, proživjet ćemo malo luka. Vidno je. Ovako. Sad dok ovo pustim malo vode, da ja iseckam i ove glave koje sam ostavila za kraj. E tako. Ja uglavnom odvojim kod ovih pečuraka što imaju jako stopalo, pa prvo malo propržim stopalo jer ono je tvrđe i onda samo dodam kapice od gore i vrganje ćemo dodati. Ovu vodu sačuvajte, nikada vodu u kojoj su se natapale suve pečurke, mogu biti i neke druge, ne moraju biti vrganje i bilo koja suva pečurka, ali vodu obavezno sačuvajte jer to je predivan osnov za većinu supa. Možete, mi ćemo nalivati i ovaj naš fil za rolat, ali u principu ja njega volim i dodam i u običnu supu, čorbu i onda dobijem taj fini pečurkasti dubok ton, što kažu Japanci umami. E, idemo i ovo da dodamo, pošto su ove pečurke od tih suvkastih vrsta koje nisu kao šampinjoni, da imaju puno vode, da su šampinjoni morale bi mnogo duže da ide instant da ispari sva voda, ovako mi nema vode, pa ću samo još ove dodati. I propržiti malo. Dole sam stavila maslinovo ulje, pošto pravimo posnu varijantu, ali da je na puteru, da nije posno, da je na puteru, sada bi, i ovako je prelep miris, a ono bi tek onda bio miris prelep, predivan. E, eto ih, gotove. To im je dosta. Pa jeste, zato što one nemaju vode, a peći će se u rerni još pola sata, pa će se završiti termička obrada. Cilj ovde na šporetu je samo da se višak tečnosti, a viš da nemamo tečnosti uopšte, da se višak tečnosti izbaci. U pečurke treba i belog luka, jer će i on dodatno da poboljša i pojača ukus. Ako ne volite beli luk, možete ga izbaciti, ako volite, možete dodati i više. Kao i uvek, recepti sa tačnim količinama će se nalaziti u opisu videa, kao i tačan način pripreme. A ja dok pričam i radim, neke stvari zaboravim, tako da sam zaboravila beli luk, pa ću ga sad samo sitno iseckati i
dodati preko vrućih pečuraka. Njemu je to što se tiče termičke obrade dosta, a i ovako će još da se peče zajedno sa lisnatim testom pola sata u revni, tako će biti više nego pečen i termički obrađen. Znate da beli luk može da se isecka i unapred, što bi bilo pametno da sam ja sad uradila, i da on voli da stoji i da tim stajanjem dodatno oksidiše i pojačava svoj ukus, dok crni luk ne smete da seckate unapred, jer on stajanjem u iseckanom obliku bez termičke obrade gubi kvalitet, tako da nije dobro da stoji. Čim ga oljuštite, treba ga seckati i odmah koristiti za šta god da ga koristite. Ovo što bi moja mama rekla, radim kako ja hoću, da je kako treba. Trebala sam ga posle crnog luka malo prodinstati pa onda dodati pečurke. Ali, kažem, može i ovako, pošto se beli luk uglavnom jako sitno secka i jako brzo se termički obradi, na ovoj toploti će već biti gotov. E sad, ono što nam sleduje je jedan krajnje bučan deo, a to je mlevenje svih ovih orašastih plodova. Prvo ovaj visokokalorični, pa onda badem svež, indijski orah i orasi naši. Znači, brazilski orah, indijski orah, naš orah i badem, koji je... Naš orah ima isto kalorije kao brazilski, sad sam uglala. Jel da? Da, ali ovi ostali imaju manje. Dobro je. Badem uopšte ne spada u orašaste, badem je ruža, ali... Badem ima i najmanje. Pa zato što je ruža. Mm-hmm. To nema ulja u sebi toliko kao ovi. A makadamija ima najviše. Mislim da sam ih dobro samlela i da bi daljem mlevenjem prešli u puter, počeli da puštaju svoja ulja i da pređu u te putere. Sad ćemo to odmah dodati u ove pečurke. I sad bi tu trebalo još i prezli, ali pošto ja nemam, već sam mlevene prezle, sad ćemo opet i kockice osušenog hleba da meljamo i da dobijemo prezle. Tamo će ovaj hleb da pokupi još ovo malo orašastih što je ostalo unutra. I tako, samlelo se i ovo prezla. Osnovna mera za ovaj recept je šolja. Tako da šolja od 2,5 deci kaže da ja nemam dovoljno prezli, da moram još mleti. Sad ću dodati još hleba da se napravi još prezli, jer ono prvo mi nije bilo dosta. Ja uglavnom kad nam ostane starog hleba stavim u tepsiju, pa ono kad god je rerna mlaka, kad nešto pečem, ja tu tepsiju s hlebom gurnem unutra, se malo ispeče, sušim na vazduhu i tako. I uvek imam tog suvog hleba za prezle, pa kad mi treba, ja meljem, jer mi se par puta desilo, kad mi ostane, ja ih zatvorim u tegle i posle nekorišćenja nekog dužeg, one jednostavno prožegnu, nisu lepe. Ovako uvek sveže i gotovo. Ih, imam jedan deo, ne sam leven. Ja prezle meljem ili na ovaj secko multipraktik ili na onu mašinu za orahe, zavisi šta mi je kad u upotrebi. Da sam mlela orahe, mlela bi u onoj mašini. Pošto je sad ovo, onda ću u ovom. Treba nam i ovako šolja i po prezle. Ih, jedva da će biti. Ma da.
I sad to sve lepo pomešamo. I začinimo, jer do sad imaju samo ruzmarin što se tiče začina. Prvo ćemo im dodati, ovde ima 2 kašike soja sosa. Ako nemate soja sosa, niste u mogućnosti da ga nabavite, mrzi vas da izlazite iz kuće, može 2 kašike crnog vina umjesto soja sosa. A ovo je paradajz pire. Pošto je ovo posni recept i veganski ujedno, umjesto paradajz pirea može nutritivni kvasac ili miso pasta. Zavisi šta volite. Kad jedete posno, veganski, onda su dobri ti malo jači ukusi, nešto što će dati i aromu i sve. Normalno moramo začiniti, sipati soli bibera i onda ćemo dodati ove naše vodice od pečuraka da napravimo da to bude smesa koja nije ovako drobljiva, nego je homogena. Bibera malo jače. A sa soli ćemo biti malo obazriviji, pošto je i soja sos slan. Pa, da ja to ne preteram. Probat ću. E tako. I sad malo ove tečnosti. I onda ćemo ostaviti da se skroz ohladi dok ne razvijem lisnato testo. Nije dobro da je ovo toplo jer će istopiti lisnato testo pa neće rolat biti kako treba. I uključit ću rernu da se greje jer znate i sami da lisnato uvek ide u toplu rernu. Sada probam. Nema mi mame da glumi košta majstora. Sve mi se osjeti. Čak je blago ljutkasto od bibera. Jedino ću još dodati ovaj ostatak tečnosti. Ne bi ja tu više ni soli, ni ničega. E tako. Količina ove tečnosti zavisi od pečuraka kojih koristite i koliko ih jako osušite na vatri. Videli ste da su naše pečurke baš suve, pa je otišlo puno tečnosti, a da su bili šampinjoni, oni bi pustili svoju vodu, pa bi otišlo puno manje, ali otprilike, znači, treba da se postigne ovako neka konzistencija da može da liči, kad ga stavite na lisnato testo, da se kao formira rolat, znači ovako da može da se formira, da stoji, da se ne raspada. To je skroz u redu. A da nije opet vlažno, da ne bi raskvasilo lisnato testo. E, sad ćemo ovo skloniti da se hladi do kraja, da ja ovde razvijem lisnato. Ja sam kupila posno lisnato testo. Obratila sam pažnju da je posno, da nije ono što nije posno. I pošto ga ima ovako u 2 bloka od po 250 grama, onda ću praviti 2 mini rolata. Ako kupite ili napravite svoje lisnato testo malo veće, možete napraviti, stvari sve zavisi šta vam treba. Ako je predjelo, lepše je da su mini rolatići, da je to onako 2-3 zalogaja i da može više stvari da se proba. A ako je to za vas i ako je to neka večera, lagani ručak ili nešto, onda možete napraviti i onako konkretnije rolate sa više fila, manje testa i na taj način formirati i lisnato testo. Kažem, ja sam se opredelila za ovo da imamo puno malih zalogajčića, pa ću ga razviti u jako dugačko i ne jako široko da bi bili mali rolati. Jedno testo sam razvila, sad ću ga staviti sa strane i na istu meru razviti i drugo.
I onda zajedno i filujem i savijam i sve. Razvukli smo dva lisnata testa i sad ćemo prvo na ovaj širi podeliti pola fila. Sad smo se Tijana i ja izdogovarale da uradimo dva različita rolata, to jest dva rolata na različite načine savijena, da vidite jedan i drugi. Prvo ovaj komplikovaniji, koje moje dete fantastično pravi i voli da pravi. Nije se komplikovan. Pa jeste komplikovan. Da, ja zovem najjednostavniji. Dobro. Da, najbuđi prvi. Ali, evo ga, polovina fila za njega. On će biti malo debeljuškastiji. Kao i uvek kad kuvate, najbolji alat su ruke. Znači, mora lepo da se formira, da bude otprilike jednak u svim delovima, da vam sva parčad budu, ako ne ista, ono bar slična. Sada ćemo ove sa strane delove da iseckamo ovako na dole, pa na negde tako, santimetar i po 2 santimetra širinu, to je sad do vas. I onda ćemo ih preklapati. A od gore, znate da lisnato testo kad se peče, ako nije premazano nečim, ono uvek bude onako, ona bleda boja, ne bude nešto lepe boje. I zato ćemo, pošto ne smemo jaja, jer je posno i vegansko, napraviti specijalan premaz za ove posne stvari. Evo ga. E tako. I sad ovaj kraj ide preko, jel' tako? I onda ovo počinjemo da pletemo. Ja najviše volim ovaj kraj, koji ima najviše testa, iskreno. E sad, pošto ga pletemo ovako, on će imati, znači samo prebacujete levo-desno, on će imati prirodno ove zareze kroz koje izlazi višak vode i višak pare. A ovaj drugi ćemo morati zarezivati jer neće imati ove, malo što čuva moj sto, pa nisam baš zarezala do kraja. Ali dobro. Znači, malo nam ovi zarezi i trebaju da nam u toku pečenja ne ostaje i ne potparava se testo, nego da se izlazi para napolje. Jasno vam je da ja ovo radi moje dete kad to nas dve zajedno kuvamo, da je ovo njen deo posla, da ovo nije moj deo posla. Koliko ti se ovde faltaju, jasno nam je. Jasno nam je, jel da? Pa mogla si stati ovde pa poraditi. Ja ću ovaj sledeći što ja radim. Dobro ti ide. Savršeno mi ide. I ovaj ovako i onda ovako kao bebica. E tako. Sad mi treba ono za tortu. Da ga prenesem na tepsiju. E sad i ovaj drugi, ali ovaj ćemo na onaj klasičniji način napraviti. Prvo stavim fil. Sad ću da stavim fil na jednu polovinu i da prebacim drugom polovinom i da ovde samo ivicu ušuškam i da dobijem očas posla gotovo. Volim kad ti radiš. Još će mi ostati fila. Ja to obično mesim lisnato, pa imam viška lisnatoga. Sad će malo i da mi ostane, ali nema veze. Potrošit ćemo ga. Sam da ja prvo njega ovde spakujem. E tako. A
sad jedan visinski. Jedan na ubeđivanje. Da stane Safija unutra. Jao, vidi, ubedila sam ga, sve je stalo. Daj. Sad ćeš raditi sam kao basicu. Kao i sve kobasice poješćuje. E, i sad ovo testo prebacim ovako od gore preko ovog. Malo ga ubedim. I dobro ga pritisnem rukama. Mogla sam ga malo i vodom namazati da se bolje stisne. Ali dobro. Sada ono što je bitno, da se to dobro ispritiska, da ne curi. A onda i dekorativni element, zvani viljuška. Tako kao one pirogi, one kineske dumplings. Jeste. Šta god. Baš lijepo. Nemam vas viljuška. Aha, misliš? Da. Pa ja to... Znaš da se pirogi. Jeste. Ali ja to volim kao onda ovako, još malo viljuškom, a onda sam sigurna da je dobro ispritiskano. Da sam ga dobro zatvorila. I još sa ove strane da ga zatvorim. Tako. E, a sada stavljanje na tepsiju. Malo sam precenila moju tepsiju. Nije toliko dugačka kao ovaj rolat, ali ćemo ga zato saviti. Neću da ga seckam, nego ću ga kao štrudlicu ovako saviti. Na pola. Na pola. Pa ću ga seckati kad se ispeče. I sad, kao što smo rekli, dolazi još i deo sa premazom. Da bi dobili onaj zlaćani premaz koji, kad nije posno i nije vegansko, pravimo od jaja. Premaz se pravi od biljnog mlijeka. Znate da i ova, da kažem, neposna testa se uvek mogu premazati samo mlijekom, ne mora uvek jajetom. Ali ovo je sad bademovo neslatko mlijeko, tako da može da ide u slane stvari. Treba nam nešto malo tog mlijeka i meda. E sad, pošto je dosta ljudi alergično na med ili ga ne koristi iz bilo kog drugog razloga, ako ne koristite med, umjesto meda može javorov sirup. On je i manje sladak, ako pazite koji kupite od meda. Uglavnom, bitno je da nešto da tu lepu zlaćanu boju od gore, a nama će to da bude ova kombinacija meda od majčine dušice koji je malo tamniji i malo manje sladak i bademovog neslatkog mlijeka, neoslađenog, i s tim ćemo da premažemo ove naše rolate, jedan i drugi, i onda od gore se posipa sad šta god volite. Ja sam spremila crni i beli susam kombinaciju, jer mi nešto najviše volimo tu kombinaciju, mada može i zrna maka, može kim, može ona krupnija so, šta god da volite od gore na klasične rolate. Tretirajte ovo, znate da se pečurke zovu šumsko meso, znači tretirajte ga kao bilo koji rolat sa mesom ili sa pečurkama, što da ne, tako ga i začinite od gore. Meni, pošto ja volim, jako volim ukus pečuraka, a ima i ovih raznih orašastih unutra, onda sam odabrala susame kao najblažu varijantu koja neće nešto, koja će samo dati nešto vizuelno i malo ukusa, ali neće promijeniti jako ukus, recimo kim iz Dominirama, da ja na kiflicama obožavam kim, ali
ovde baš nešto ne bih volela da mi je preko pečuraka dominantan kim. Da, kim je stvarno, da je samo testo. Ništa drugo, nema šanse da se osjeti pored njega. Crni susam. Može onaj naš everything posip za ove što su u Americi, oni to verovatno imaju i mogu da kupe da. Everything, već mogu, gotov. Da. A svi ostali mogu da ga naprave. A svi drugi da. Dosta, evo, dosta susama. I to je to, spremni za pečenje. Ide u rernu na pola sata, a ja ću malo ovo da raspremim i da pripremim za drugo jelo. Sada pravimo pečeni, začinjeni, ljuti karfiol. Pečemo ga u rerni u dva različita sosa, ali će zato biti izuzetno ukusan i aromatičan i može da se služi kao sa strane kao prilog ili da bude zasebno lagano jelo koje onako, seći ćemo ove ružice karfiola, na komadiće koji su otprilike 2-3 zaloga veličine i onda možete kad se ispeče da ga umačete u sos koji ćemo također napraviti. Tako da za početak ću ja ove moje ružice karfiola da iseckam na sitnije. Karfiol sam normalno oprala i očistila. Nekim ću morati, boga mi, na četir da presečem pošto je prilično velik. Sezona je karfiola, on je definitivno jedno od ovih zimskih povrća. Treba ga jesti, dobar je kao i sve kupusnjače što su dobre, niskokalorične, zdrave i sve ostalo. A u ovom našem sad slučaju, pošto puno vas ne voli karfiol i izbegava da jede karfiol, i moja deca baš nisu veliki ljubitelji karfiola, onda mora, znači, da mu se nađe neki modalitet da on, da mu se pokrije taj njegov prilično jak miris kojeg ima i da bude lep, začinjen, aromatičan, da ga svi vole i jedu. Iseckali smo karfiol, znači, na te sitnije komadiće i sad ću da pripremim ovaj zanimljiv prvi, kako bi ga nazvali, premaz u koji ćemo uvaljati karfiol, staviti i peći. Za to nam treba skrob, skrobno brašno, gustin, kako god. Kombinacija običnog brašna i praška za pecivo, verovali ili ne. I sada, beskrajna količina začina. Počet ćemo od belog luka u granulama i crnog luka u granulama. Oba ima da se kupe u svim većim samoposlugama bez problema. Ovo je sad klasičan miks začina, so, biber, crvena paprika. Ja sam stavila dimljenu crvenu čisto da, eto, još malo pojačam drugi ukus, da se ne oseti ukus karfiola toliko. I tucana ljuta paprika. I ovo je kumin. Kumin koji fantastično ide uz sva povrća i koji naglašava taj neki drugi ukus povrća, da. Znači ne kim, mada kao što smo već jednom rekli, ako nemate kima, uvek može, ako nemate kumina, uvek može i kim, jer su po ukusu i po izgledu slični, ali botanički su potpuno različite biljke. I sad ide ovako biljno mleko, znači ovde imam oko deci ovog bademovog neslatkog mleka, maslinovog ulja malo i imam ljutog sosa. Sad tu možete da stavite bilo koji sos, ako ne volite ljuto, imate malu decu ili nešto, stavite kečap ili pasirani paradajz ili tako nešto. Ja sam se opredelila, pošto mi volimo taj malo pikantniji
šmek kod karfiola, ja sam stavila harisu. Harisa je severnoafrička začinska paprika koja se koristi u njihovoj kuhinji i sve. Prvo ide fantastično, a drugo jednostavno, kao i što većina od vas radi, imala sam je otvoreno u frižideru, taman odgovara uz ovo jelo i super će leći. A ako nemate harisu, mislim, ne ako nemate, ne morate uopšte harisu koristiti, možete koristiti, kažem, bilo koji drugi tako ljutkast ili manje ljut začin. On je tu najviše da da, pored arome, da da i boju. Sve te paprike su tu zarad boje. Ovo je prilično gusta smesa koja se još brže zgušnjava, tako da ćemo odmah staviti u nju karfiol i mućkati ga da se dobro obloži sa svih strana. Dodala sam maslinovo ulje, nisam rekla. Op, ja se izvinjavam, maslinovo ulje je dodato takođe. Zapričala sam se oko harise. Tako. Trudimo se da se sve obloži dobro i onda ću ga staviti na papir i odvojiti jedno od drugog da se prilikom pečenja svaka stranica lepo zapeče i svaki deo karfiola da se lepo zapeče. Sve sam radila po receptu. Ne bih mu dodavala. Ali generalno ima nešto malo sosa. Pošto je bilo baš gusto, dodala sam još malo bademovog mlijeka da se lakše oblože svi ovi delovi karfiola. Ja sam po običaju kupila srednju glavicu, pa sam izgleda kupila malo veću, tako da mi je ovo, da sam mogla i malo manje karfiola staviti, ali eto. Znate, ono kao da mi ne ostane 2-3 cvetića i da se ne baci, nego ajde sve. Pa mi je sad malo knap sa sosom, sa ovim prvim prelivom. A zato je tu još jedan preliv posle nekog vremena pečenja. Tako da će biti dovoljno svuda. E tako, i sad ćemo ga istresti na tepsiju. Razdeliti. Da bude svaki za sebe. A ovde na sredinu oni što su se poraspadali sitni dok sam sekla karfiol. E tako. Možete umjesto ovog papira za pečenje staviti onu silikonsku podlogu. Ona je više namenska. Kad je završite, operete i ja lično i nju jako volim, baš zbog tog što je više namenska, ali kod kolača više volim ovaj papir, jer on nekako lepo upije puter i sve i lepo se ispeku kolačići, a kod slanih može silikon bez problema. E sad ćemo ja ovo staviti u rernu da se peče. Pa nastavljamo dalje sa sosom za umakanje. Ova se rerna ugrela. Ja sam fascinirana rernom. Pečurke u lisnatom testu su nam se ispekle, pa ćemo ih sad izvaditi. A, što su lepe, vidi što su lepe. Taman ona boja koja treba da je zlatasta, predivna. Ostavit ćemo ih da malo danu, da malo odmore pre nego što ih seckamo i probamo. Sad ćemo pripremiti i ovaj drugi premaz za karfiol, koji je onako još jedan nivo začina. Prvo ću staviti u ovu veću činiju. Ovo je kombinacija sirćeta od jabuke i vode. Treba i maslinovog ulja. I sad idu opet začini beli luk i ovo je kajena. Ako ne volite ljuto, kajenu zamenite sa običnom paprikom,
a ako volite ljuto, možete dodati i više kajenske paprike ili neke druge ljute paprike ili slatku papriku, povećate količinu slatke paprike. Ja volim kajenu zato što ona ima ujednačen nivo ljutine. Jeste ljuta, ali znate koliko je ljuta. Ove naše domaće ljute paprike na pijaci kad kupite je lutrija. Neka je jedva ljuta, a neka gori. Tako da to je do ličnog ukusa. I ovde sad imam znači običnu slatku sitnu papriku. I ovo je začinska mešavina koju mi volimo i koju dodajemo. Tu možete dodati ništa ili bilo šta od začina. Ono što vi u kući najviše volite i što deca najradije jedu. Ako recimo deca vole piletinu, onda tu dodajte taj neki začin na bazi karija i kurkume da liči na piletinu, pa će deca možda radije jesti ili odrasli, svejedno. I veliki ovi odrasli su deca. I sad još malo ljutog sosa. Ja ću staviti slatko ljuti čili, a ako stavite samo ljuti sos, onda možete dodati i malo meda ili malo šećera da se malo ta ljutina izbalansira, a pošto ovo onaj slatko ljuti sos, onda on u sebi već ima dovoljno šećera, tako da ne mora da se dodaje još dodatno šećer. I kad se završi prvih 20 minuta pečenja karfiola, onda ćemo mu dodati i ovaj sos od gore i peći ga još jedno 10 minuta i onda je i on gotov i spreman. A za sve to vreme ću ja napraviti i treći sos, to jest onaj jedini, ovo sve ide u rernu pa se nešto i ne računa, a ovo će biti onaj sos u koji ćemo taj karfiol umakati. Htela sam da kažem ta krilca. Mama me danas toliko puta zvala zbog piletine i krilaca da sad sam više u krilcima nego u karfiolu. Treba i malo bibera, to sam zaboravila. E tako sad. Sad su svi začini tu što treba da su tu. Sad bi mogla i probati. Ne sumnjam da je ljuto, ali... Pikantno. Ona pozadinska ljutina u grlu je prisutna. Ali kad se ispeče pa prohladi, bit će taman. Sad nam je vreme da izvadimo karfiol i da ga prelijemo i s ovim drugim sosom. Već dobro izgleda, ali ćemo mu dodati još jedan nivo ukusa i dubine i ljutine. Ukoliko ne želite da mu pojačate ovu ljutinu sa ovim drugim sosom, ne morate. Možete još samo 5-10 minuta peći ovako ovaj u rerni i onda je spreman. Ali mi jednostavno volimo kad je sam karfiol da je malo tako pikantniji, ajde da kažem. Nemo da kažem da će biti nešto jako ljut, meni će biti ljut, ali Tijani, mom suprugu i ostalima će biti samo pikantan, neće biti ljut. Šta da vam kažem, vole ljuto, pa to je. Ovo može i da se ne radi ovako, nego da sačekate par minuta, pa da onda izvadite karfiol, stavite u ovu činiju i obložite sve sosom. Ali pošto on već dovoljno mek, skoro da je pečen, ja nekako nisam hrabra da to radim, nego ga ovako prelivam, pa onda u ovo što mi iscuri još ga malo umočim. Četkicu, ne? E, viš, mogla bi četkicu. Nešto je se nikad ne seti. To ti je skroz dobro. Šta reći? Kad su ovakve stvari u pitanju, moje dete je tu neprikosnoven stručnjak.
Jako sam se trudila kroz sve svoje godine da mi povrće bude ukusno. Jesi. Na bilo koji mogući način i nisam pronašla. Jesi. Imala si periode kad si volela na neke, na, recimo brokoli na neki način. Može, prosti, tad sam bila luda. Lagala sam i sebe i druge. Sad znam da ne voliš, ali... Tako je, sad sam iskrena. Sad ja pravim od brokulija od neke kao male pitice, pa na taj način prolazi i velikoj deci i maloj deci. Je, kad se otovari s puno jaja i puno sira, onda može da prođe. Stvarno, u rezancima sa sirom, kad staviš malo brokolija, nije jako strašno. A karfil? Bliski brat brokoliju. Uj, šta je, još jači, još više miriše od brokolija. Ali, ajde. Zato mi njega ovako utapamo u razne sosove. Da. Jela sam jedno vreme onako umjesto pirinča. Jesi. Bože, dragi. Dobro je da sam izašla iz te faze. Znači, svi roditelji, ko čija su deca sad u toj fazi, da ne brinu. Da. Posluće i vaše deca normalno. Ja mislim da sam ga sad toliko izačinjavala i da sam ova kombinacija začina da je ona prava, a pošto je ovo toliko ljuto, morat ćemo napraviti neki osvežavajući sos uz njega. I sad još 15 minuta da se peče. Pre probanja ostalo nam je još samo da napravimo ovaj, kako smo ga nazvali, baki u čast, salašarski sos. U pitanju je ranch sos, čuveni američki sos koji oni koriste uz sve i koji, dok je Tijana imala kukićino, je mama jako volela i često odlazila kod nje na grilled cheese sa ranch sosom i onda smo mi njega, baki u čast, nazvali salašarski sos. E, ovo je njegova posna varijanta. Ja ovdje imam majoneza, posnog majoneza, kupljenog normalno, pošto ja ne umem da napravim posni majonez. I u njega ćemo dodati jednu ovako lepu kolekciju začina. U pitanju je opet beli luk u prahu, crni luk u prahu, malo paprike, čisto onako za rad boje, bibera, soli i sad ovo je ranch trio. Peršun, mirođija i vlašac. Bilo bi lepše da imam svežeg začina, ali sa druge strane kad stavite sveži začin, onda ovo mora da se potroši u roku od nekoliko dana. Sa suvim začinima, pošto je, em su ovo sve suvi začini, em je majonez već prebogat onim raznim aditivima i tim da može da stoji, onda vam sve ovakav sos možete napraviti u napred i nekoliko dana, staviti u teglicu, poklopiti i držati u frižideru i koristiti po potrebi. Znači, sve ove začine stavljamo unutra. I sad što treba? Treba mu dodati malo kiseline, tako da ću ja dodati jabukovo sirće i limuna. I onda da bi postigli odgovarajuću gustinu, mu dodajete mleko. Pošto mi pravimo posnu varijantu, majonez je postan, pa je u pitanju i posno mleko, opet ono naše bademovo nezaslađeno mleko. I kad budete zadovoljni gustinom, to je to. Može ovo, ja ću ostaviti u činjenici da bi mi probali, ali kažem, najbolje ga je presuti u teglu i držati u frižideru ili u one plastične flaše sa onim nastavkom iz kojih može direktno da se sipa. On se za to mora procediti da ne zapenju začini. Da. To smo naučili posle par eksplozija. Na teži način.
Sad ću ja tebe da zamolim da ti probaš i da vidiš šta još treba. Mada kao i svemu i ovom treba dati bar nekih desetak minuta da se sjedine svi ukusi, da začini puste svoje, da se so istopi i tako, ali Tijana je maher, pa može i ovako da proba. Da, ja znam i ovako, ali treba najviše dan jedan najbolji. Da zapravo puste začini, 10 minuta baš i neće. Još limuna. Još limuna, dobro. I još mlijeka treba bude ređe od ovog. Limuna imam, nije mi problem. Mlijeka isto ima, to nije problem. Dobro. Ajmo kiseline, to što mu da pavlaka. Kisela u običnom. Ranch. Ovo je za majano za stoja. E pa sad. Neka, ne, posjeći ćeš. Možda, možda negde i ima posna pavlaka. Ja ne znam da kod nas ima tako nešto. Ali evo, umerit ćemo ga. O, dobro. Evo ga. Hoćeš opet da probaš? Ne, još malo mlijeka. Već vidiš. Dobro. Bolje. I... Ja volim kad je još malo ređe, ali može. Tako. Ovo je. Bakin salašarski sos je gotov. Ja, može. I sad da postavimo i da probamo šta smo to napravili. E, i karfiol nam se završio. E, sad još sve da naserviram pa da probamo. Sad ćemo s tepsije izvaditi na tacnu naš karfiol. Lepo servirati. I poslužiti. Malo se zalepio, ali nije strašno. Jako lepo izgledaju i lepo miriše. Miriše na sve, samo ne na karfil. Priznaj. Uopšte se ne oseti miris karfiola. Ja za sad. Malo brinemo, će biti preljut, ali tu je salašarski sos da ga ublaži. Taj osjećaj ljutine je vrlo individualan. Neko voli baš jako ljuto, neko kao ja baš ne voli preterano ljuto, ali voli pikantno. Ovo ovde je ono što sam ja napravila meni da probam, ali neću sad da ne bi vatru bljuvala. E, a sada... Rolati od lisnatog testa. Ovaj se već ohladio. Tu je uvijek dobra varijanta reckavi nož. Okrajak za domaće. Ili ćemo ga staviti. Ajte, lepi. Tačno, ono što smo preklapali nam je tačno, nam i definiše otprilike parčad. Ovako. Ne može okrejak, okrejak ipak za domaće, nije ovako za goste, a posebno ne za tako drage goste kao što ste nam vi koji nas gledate. Stajalo je jedno pola sata. Ovo je najlepše kad se jede toplo, kao i karfil. Taman je sad onako, fil se lepo zgusnuo, pa nije malo prohladio, pa se lepo seče i lepo servira. E, sad smo dosta ovog Tijaninog preklapanja, sad malo ovog mog običnjaka.
opet ćemo ostaviti ćošak za domaće. Ovo bi sad trebalo na malo veću parča ceći da onako nije baš da imaju ljudi šta da pojedu, da kažem. Da im nije neprijatno da uzimaju 2-3 puta, ali može i na sitnije. Od volje vam bilo. Znači može i na tanje, na sitnije za logajčiće. Vi sami procenite. Najviše zavisi od prigode, od društva, od ostatka, kao i uvek. Od onog šta je još na stolu i tako. I još jednom, bit će dosta da Tijana i ja probamo. A onda ćemo posle, kad nam dođu gosti, seckati dalje. Znači može ili ovako malo veću parčad, da goste nije neprijatno da uzimaju više puta, ili ako malo sitniju, pa da ako imate puno izbora, da mogu svašta da probaju. Došlo je vreme da probamo šta smo napravile. Izvali, Pile, prvo predjelo. Prstićima. Oj, oj. A ja stavila viljušku, kašiku. Stavila ovo lepo. Evo. Može, a mogu i sama. Sad kad sam otela, sad mogu i sam. Tako. Da probamo. A prvo čaj da se kucknu. Živeli. Jako ti je lep čaj, stvarno. Uživajte u danu čaja za 2 dana. Pravite najrazličitije. Što one čajeve od čaja, što ove biljne naše napitke, što ove aromatizovane čajeve, predivni su. E, da probamo ovo. Šta kažeš sad na ovu kombinaciju pečuraka i orašastih plodova? Jako je lepo, stvarno neočekivano je ukusno. Nisam baš bila, ja sam jedna od onih kad čujem posno, budem kao... Jedno posno što priznajem je mezano srce, stvarno. Ali ove, i ovo je stvarno, baš je jako, jako lepo. Ne bi čak ni rekla da je posno, rekao bi da ima jaje unutra. Pa zato što ga pravimo i kad nisu posni dani, jer je taj dominantan je ukus pečuraka, u stvari morate pečurke odabrati da su jake i dobre, zato treba one sušene uvek. A i ovaj izbor orašastih plodova uvek onako menja. E sad ja jedino sam bila malo skeptična, stvarno nisam nikad stavljala ovaj premaz sa medom, uvek smo pravili u neposne dane pa je bilo jaje od gore. Tako da ovaj, ali ne oseti se med, ne oseti se slatko. To bademo ovo mleko sopšte. Samo je predivna boja, onako se vidi da je lisnato testo lepo ispečeno, nije onako bledunjavo kako ono inače ume da bude. Baš je dobro. A sad da probamo i karfiol. Izvoli. Hvala. Stvarno, ovo je... Izvoli. Evo, još mu sad dajem šansu karfiolu. Ako nije lepo, ni ovako... Odustajem, više neću probati nijedan karfiol u nadi da će mi se dopasti. Možda ću ga jesti na silu, ali nikada više neću poverovati da će mi biti ukusan. Ovo mu je poslednja šansa. Nemoj tako, možda pronaćem još neku varijantu. Poslednja šansa. Neću više da se terorišem. Stvarno se minimalno oseti karfiol. Ja nasetim uopšte sve onaj hrskavi deo, a moglo bi da mi prođe kao šta god unutra. Ja osetim, zato što sam ja, preziram ga, ali mogla bi da ga jedem jer je sve ovo ostalo toliko dominantno. Začini su bukvalno fantastični. Meni je malo ljutkasto, jer to sam ja moj dobro zamočila u ovaj salašarski bakin sos. Pa mi on onako ublaži i nekako pojača, povuče na svoju stranu. U stvari je jako lepo. Jeste jako lepo. Švarno. Pronašla si. Priznajem. Čak i karfiol je jasnije kada mama napravi. Posle toliko kombinovanja i mućkanja, na kraju smo našli kombinaciju dobitnu. Što mi je jako drago.
I meni je jako drago jer krofil toliko zdrav. Ja se stvarno, evo, već koju deceniju trudim da nađem neki normalan, neki koji mogu da podnesem, ali evo ga. U stvari je zaslužen ovaj tvoj sosić, fantastičan. Pa, pomaže, ali je dobro i ovako bez, stvarno. Dobro. Evo, stvarno. Ja bi smanjila ljutinu. Ja ne bi. Ti bi pojačala. To više da se umrtvi, da se ne osjeti taj karfil, ni najmanje. Ali stvarno je lepo. Čak bih uzela još. Ja ću još malo čajića. Kažu da je čaj napitak koji se pije više nego svi ostali napici zajedno sa sve kafom, Coca-Colom, sokovima, vodom. To Britanija velika radila neko istraživanje. Ne, Kina. Kina. Nije Kina radila. Čaj je nastao u Kini i u Kini se najviše pije. Pije se jako puno u Turskoj, dominantno piće. Ali ovaj, rade ovi što porede šta se gde pije. Tata je baš neki dan gledao zemlje Evrope koja kako stoji kod nas kafa, dominantna. To već verujem. ali ne toliko kao što se recimo pije u nordijskim zemljama. Kafa? Da. Ja bih baš rekla smo mi. Nismo, mi smo u donjoj polovini. A smo zato u duvanu najjače. Samo najzdraviji. Ovo su bila naša dva predloga. Karfiol, znači, može ovako uz neku ribu ili nešto bez ovih dodatnog sosa. Može i sa sosom. Ovaj sos je univerzalan, bukvalno. Sos je savršen. Sve može u njega da se apsolutno umoći malo. Apsolutno. Može i povrće. Ja čak tako volim, jedem celer ili šargarepa. Jedino kako mogu da jedem da umačem u ranč. Znači, bukvalno. I ove može uz meso, može uz hleb, može na sve, na salatu ide kao dobro, kao dressing, samo malo ređe. Možda bi i na ovo išlo. Ovo je sigurno isto brutalno sa ovaj renčom. A čak i ovaj posni je okej. Okay. Jest. Ne okej, okay, čak nego je jedan od lepših soseva. Ali nije ko pravi, da. Dobro. Ali, jako mu je blizu, stvarno baš je lepo. Ta smesa začina je savršena. Savršena, totalno, je. Jest. Mi smo u kukićinu izbacili mirođiju, bili zato što jako puno ljudi ne voli. Ali, s obzirom da je salašarski vaken, onda mora mi rođi, ona voli. Mora, ona obožava, još da je sveža, bilo bi i haj. Toliko od nas za ovaj posni dan. Uživajte i dalje, radujte se, družite se sa nama u sledećim danima, kada će uglavnom dominirati slatko i kolači. Prijatno!